Ja sam Aleksandar. Imam 18 godina i živim u okolini Smedereva. Bavim se kulinarstvom i jednog dana bih želeo da imam svoj restoran. Pored kulinarstva, u slobodno vrijeme bavim se folklorom. Od svoje 11. godine igram. Većina nas počne od mlađih dana. Na inicijativu roditelja ili našu vlastitu želju, počnemo da se bavimo folklorom. Za decu, to je samo provođenje vremena sa drugarima dok se druže uz tradicionalnu muziku i kulturu. Kako odrastamo, polako shvatamo da je to nešto više. Ljubav prema folkloru, tradiciji, društvu stvori se nesvesno u tim godinama. Što se tiče mog ličnog iskustva, ja sam sreo mnogo ljudi, putovao na mnoga mesta, usavršio mnogo koraka, naučio mnogo koreografija. Ali pre svega razvio svoj stav i svoje mišljenje, zahvaljujući mnogim iskustvima koje mi je folklor pružio. Prvo društvo u kojem sam igrao je bilo Kuce Mendrija. Sa 14 godina prešao sam u nekadašnji gradski KUD, odnosno ansambal narodnih igara i pesama Smedereva. Šta god da mi se desi u toku dana, bilo lepo, bilo tužno, uvek mogu da računam na svoje društvo kada u večernjim satima odem na probu. Onoga trenutka kada uđem u prostorije ansambla, problemi kao da ispare. Naredna dva sata sačinjena su od mene, mojih saigrača i naše koreografa. Dok svi zajedno treniramo i vežbamo za bolji nastup sutra, sledeće nedelje, sledećeg meseca. Stvarno više nije bitno. Mi smo tu da pomognemo jednim drugima, da poboljšamo naše znanje i veštinu, kao i da na kraju dana očuvamo našu tradiciju. Mi smo Ani Smederevo.